Danas smo u Banatu, u Kikindi, u poseti porodičnoj štampariji sa dugom tradicijom od 25 godina. Ova štamparija je dokaz kako se svojim radom i trudom može postići dosta. Ovo je dokaz da ljudi treba da ostanu na svojim ognjištima, da rade i da se trudi da doprinesu svojoj porodici i svojoj Srbiji. Mi iz Srpske napredne stranke pokazali smo kako se vodi domaćinski ova zemlja. Izgradili smo puteve, železničku prugu, izgradili smo kliničke centre, bolnice. To je uspeh svih nas, pre svega građana Republike Srbije, jer dela govore. Ovih dana smo obilazili porodična imanja, a danas se nalazimo u jednoj porodičnoj firmi. Poslednjih 10 godina je zaista krenulo na bolje i oni su sada zadovoljni. Kako su se razvijali i kako su širili svoje pogone, tako su i mogli da zaposle i radnike. I danas je to jedna velika porodica. Za sve što stvorite u životu morate dobro da se namučite, ali da je rezultat tog rada uvek pozitivan. Posebno ukoliko imate jednu normalnu situaciju u zemlji koja se razvija, u zemlji u kojoj se gradi infrastruktura, u zemlji u kojoj postajemo sve bliži i bliži jedni drugima, zahvaljujući i putevima, zahvaljujući i vozovima. I zato je neophodno da se ovaj put nastavi. Rezultat uvek mora da bude dobar ako ste spremni da radite. Ja sam Bogdan Brsanski, vlasnik sam štamparije BIS koja je osnovana 1997. godine. Mogu da se zahvalim lokalnoj samoupravi. Poslednje 10 godina su prepoznali neki kvalitet i upornost, trud kod nas. Podržali su nas sa poslom, beležimo napredak, tako reći, svakog dana. Danas imamo modernu opremljenu štampariju. Moja preporuka možda i mladim ljudima da se upornost uvek isplati. Male porodične firme predstavljaju veoma bitan segment razvoja Srbije. One zapošljavaju veliki broj radnika i da bi dalje napredovale, potrebno je da očuvamo mir i stabilnost u našoj zemlji, da se privreda dalje razvija, da se otvaraju novi pogoni, da se male i srednje firme naslanjaju na velike fabrike i da rade za njih i time zapošljavaju svoje radnike. I zato je važno da 3. aprila svi zajedno podržimo predsednika Vučića i njegovu politiku i dalje razvoju.